Pravilna i zdrava ishrana nam pomaže da se suočimo sa životnim teškoćama i može da nas sačuva od mnogobrojnih fizičkih i psihičkih bolesti. Ishrana može da nas ubije, a može i da nas izleči. Uvek me svi pitaju šta jedem. I glavno je pitanje šta doručkuješ, šta ručaš. Ja iskreno hranu nekako usklađujem sa svojim ritmom života. Hranim se na jedan način kada sam na odmoru, na drugi način kada radim, na treći način baš kada snimam kao danas. Onda naravno ima dana kad ja sebi dam oduška pa jedem i šta sme i šta ne sme. Onda se ja šalim da sam unela dovoljno otrova u svoj organizam, da sad moram na detoks 3 dana da te otrove izbacim. Tako da imam neke moje trikove u ishrani, nikada nisam na dijeti. Samo jednostavno znam šta mom organizmu ne prija i to sam izbacila. Nikad nije kasno da se promeni stil života. Poznajem ljude koji su imali i 85-90 godina, kada su promenili neke svoje navike, odnosno promenili stilove života u smislu poboljšanja svog zdravstvenog stanja, oni su živjeli čak neki 100 godina, neki 105 godina. Ja zaista pijem puno tih sokova koji su hladno ceđeni. Ja nekada tvrdim da mnogo čistije vitamine unesem baš putem tih sokova, zato što sokovi su urađeni na jedan specijalan način, da uzimo i ono što je najhranljivije iz sastojaka. I nekada mislim da su oni stvarno mnogo zdraviji nego da pojedete jabuku, nego da pojedete krastavac, kiseonik. Ja izuzetno mnogo šetam i ja smatram da je kiseonik izuzetno važan. Moram da vam kažem da koristim i terapiju ozonavanja koje radim u inostranstvu, a to je direktno O3 kroz krvni sistem, dakle putem infuzije unesem u svoj organizam. Hranu možemo pojačati imunni sistem ako uzmemo dovoljno voća, posebno bobičastog voća, kao što su borovnice, brusnice, kupina, malina, jagoda, nar. To je fenomenalna hrana za naše telo, zato što ona blokira u ovo vreme kada je jedna pandemija i sve što se dešava sada sa nama i u celom svetu, znači blokira zapravo te viruse da ne uđu, da se ne zakače na AC2 receptore koji se nalaze praktično u celom našem telu, najpre na disajnim tim sudnicama, ali se nalaze i na enterocitama, znači na ćelijama naših creva. I ako imamo ove namirnice i uzimamo probiotike, koji su bitni da se uzmaju u ovo vreme, posebno laktobacilus acidophilus i druge vrste laktobacilusa i bifidum bakterije, onda ćemo blokirati ulaz virusa i ne samo ovog virusa, nego i svih drugih virusa da se zakače za ove, kao što rekao, HC2 receptore i oni neće moći da uđu u naš organizam. Crevna flora mora biti zdrava. To je naš najjači imunni sistem, jer 80% imunnih ćelija nalazi se zapravo u našim crevima. Ako imamo dobre bakterije koje rade za nas u našim crevima, onda ćemo imati dobar imunitet i on će da spreči napade svih neprijateljskih snaga koje ulaze u naše telo. Obožavam palačinke. Znači, palačinke mogu da jedem mjesec dana, svaki dan, za sve obroke. Srećom pa su ljudi otkrili ove proteinske i koje često imaju ukus kao ove obične. Tako da mi je to slaba tačka. Aditivi u hrani, znači to je univerzalno loša namirnica. Zatim, transmasnoće, to su rafinisane stvari, rafinisani šećer i rafinisana ulja i sve što je rafinisano. Zatim, preterani unos proteina životinskog porekla, posebno sa puno tih zasićenih masnoća, znači to je isto problem. Preterani unos gaziranih napitaka koji sadrže u sebi puno tih šećera i ostalih dodataka. I, recimo, mogli bi to da kažemo, i preterani unos mleka i mlečnih proizvoda. A ja ne pijem gazirana pića, 10 godina nisam popila čašu Coca-Cola, niti kakve one Fante, ono Sprite, to nisam ni znala da se još prodaje. Eto, toliko davno sam to u životu kupila. Recimo, skoro 10 godina nisam jela pržene krompiriće, sad u poslednje vreme mi se to dogodi da uradim. Nikada na tanjiru, pa ne volim recimo neki kuvani kupus, ne jedem sarme, znači tako teška jela, stvarno retko. Moja mama i moja baka pokojna nikada nisu ni kuvali ništa sa zaprškama. Znaš kad pričaju kao zapraške, mi to nikada nismo imali. One su stvarno, moja baka recimo nikada nije koristila so u ishrani, mi smo uglavnom jeli sve neslano, što se pokazalo baš kao dobro. Nikad nemam čist šećer kod kuće. Najbolje i najkvalitetnije je uzimati one namirnice koje se nalaze na našem području i našem okruženju. Onda ćemo imati adekvatnu upotrebu tih hranljivih nutrijenata i imat ćemo dobro zadovoljene naše ćelije da prime ono što je njima potrebno i zašto su, kažem, genetski predisponirane. Uvijek možete napraviti kajgan od 3 belanca.
to vam je super doručak, ili možete da prepečete hleb, da stavite sveš paradajz i susam preko toga, to je fantastičan sendvič. Za brz obrok, ja uglavnom kad sam gladna jedem bademe, bademi su mi uvek nekako tu pored mene. Hrana, zatim vežbanje, spavanje, emocionalni odnos prema sebi i prema drugima i da kažemo, evo i genetika u nekoj meri može uticati na to naše stanje. Ali ovi 4-5 stvari su ključne. Ako to promenimo, siguran sam, jer znam iz prakse, da ćemo mnogo uspeti da promenimo i da ozdravimo ako treba i da promenimo te stilove života promenom samim tim, dobit ćemo jedan veliki benefit da imamo što manje zdravstvenih poremećaja, zdravstvenih problema i da budemo dugovečni i dugo zdravi. Nisam od onih, a i to bi savjetovala svima, koja živi da bi jela, već jedem da bi živela, a trudite se da se pravilno hranite, jer sam sigurna da ćete tako biti zdravi i bar delom duže živeti.